znači 30 godina sam bubrežni bolesnik i na dijalizu dolazim svaki drugi dan, to je 3 puta nedeljno, što znači da nam je prevoz vrlo bitan. Evo sad, zahvaljujući direktoru bolnice, dobili smo novi kombi koji, kao što vidite, je vrlo udoban, znači komforan, bezbedan, a nama je to najbitnije jer nam omogućava prijatan dolazak i prijatan povrtak kući sa našeg tretmana. Svi su pacijenti, mogu da kažem, slobodno vrlo srećni i zadovoljni. I ja sam, kao što vidite, malo mi drhti glas, ali stvarno je, nema reči. Hvala svima. Rekao ste da ste dugogodišnji pacijent i čuli smo od direktora da je i oprema u zadnjih par godina zanovljena. Koliko vam i to znači? Mnogo, stvarno mnogo. Znači, dijalize su mnogo bolje. Skoro i, pa i ne osjećate da ste tu, možete da spavate, možete da radite šta god hoćete, znači sigurno da su bolje. To je dugotrajan proces, koliko traje jedna dijaliza? Pa 4 sata, negde i 4,5, zavisi kod koga kako.